Evo ovako, da bismo napravili surutku, moramo da napravimo prvo sir. Sir znači pravimo od mleka. Potreban nam je jedan limun koji ćemo da iscedimo dok se mleko kuva. Evo, mleko ću odmah da stavim da se kuva ovde. Ja koristim ovo mleko od koze, jer zdravo je i kravlje mleko, ali kozje mleko je mnogo zdravije. Ali vi možete po želji, hoćete kozje mleko ili kravlje mleko, možete svejedno da pravite sir. I evo da uključim samo šporet. Dok se mleko kuva, ja ću da iscedim ovaj jedan limun. Nekada i dan danas postoji, pitala sam i ovdje u Engleskoj imam, međutim ja nemam. Može se koristi sredstvo, nekoliko kapi maja se zove kod nas. I ovdje ima, ali retko može da se nađe ta tečnost od koje se pravi sir pravo. Također su nam potrebne ove torbe koje sam ja kupila, kao u stvari kese, ali su platne ne kese, vidite. I u njima se sipa, kada se sir razkruša, da se cedi i da izađe surutka. Sada ću ja sve to da vam pokažem. Evo, sada dok se mleko skuva, pokazat ću vam kako se pravi u produžetku surutka. Evo ovako iscedit ću limun. Dok se mleko ovako kuva, vi malo promešajte ponekada, mada ne kuvam na velikoj temperaturi. Hoću da vam kažem, evo ja sam pripremila limun, koji se ne stavlja sada, nego kada mleko prokuva, znači ovo je meni sok od limuna, ali ljudi prave i od sirćeta, i to često baš vidjela sam prave sa sirćetom. I evo, kao što možete da vidite, mleko je počelo da kuva i ne treba mnogo, važno je samo da prokuva. Kada mleko prokuva, vidite, i pusti ovu penu na vrhu. Eto tako, sada ću da isključim i ono što ću sada da uradim, to je pomerit ću ovako, neću da prekidam, nego ću to odmah da uradim. Pomerit ću sa ove ringle gde se kuvalo na hladnu. Evo, i sada ću da stavim limun. Evo, gledajte šta se dešava kada stavim limun unutra. Vidjet ćete kako mleko počinje da se zgrušava. Vidite? I vrlo brzo će biti skoro potpuno gusto. Sada možete da vidite kako izgleda odmah pošto sam stavila limun. Počinje da se zgrušava, sada ću da ostavim jedno minut, dva, da se skroz stegne. Mislim, neće skroz, ali stegnuće se više. I evo, kao što vidite, od ozgo već ima sve ovo što vidite van zgrušenog mleka, sve je to surutka koju ćemo sada da procedimo, a od ovog zgrušenog mleka ćemo napraviti sir. Ostavit ćemo ga malo sada. I evo, posle nekoliko minuta vidite kako je surutka počela da se otpušta i ovaj sir unutra stegao se. Sada ćemo da sipamo polako. Evo, ovdje sam ja pripremila ovu činiju gdje će da se cedi, mada može da se okači i da visi. Sada ću da vam sve to pokažem i sada da sipam unutra u ovu činiju, da iscedimo surutku koja je stvarno jako zdrava.
Vidite kako se odvaja. I evo vidite, potpuno je ispražnjena ova šerpa gdje se mlijeko kuvalo. Evo ovdje i evo ovako ja to iscedim. Vidite, okačim nekada, stavim gore, međutim samo da vidite koliko surutki ima. Evo sada ću da pomerim jer surutka je važna da vam pokažem. Ona je sada vruća i ne stavlja se sada više ništa. Ja ću još da cedim surutku iz sira. Evo vidite. Vidite kako možete, kažem, da okačite i da možete od veće količine mlijeka možete da napravite od pola litre mlijeka, zavisi koliko vi želite. Samo jedan limun, evo vidite. Sve to što izlazi je surutka, a ovo je sir. Evo vidite. Eto tako. I sada još ja ću da ostavim da se skroz iscedi i prohladi surutka. Možete uzmite ovako da ispritiskate. Ali ova moja kesa platnena odlično zato što samo stvarno surutka izađe, a ne izlazi. Vidite. Eto, to je zdravlje surutka. I ujutru na prazan stomak ja ću sada da ovo kada se prohladi stavim u ove flaše koje sam kupila za mlijeko, bilo koje da pravimo, od ovseno mlijeko ili kokosovo mlijeko ako pravim, stavim u te flašice, zatvorim, imam i zatvarač i stavim u frižider i ujutru popijem surutku i ne jedem ništa 2 sata posle toga. Ja u stvari ne jedem ništa zbog autofagije duže, ali i to mi mnogo znači. Autofagija je nešto fantastično, nadam se da ste te videve pogledali. Ali ono što je važno, eto, kozje mlijeko i kozji sir. Međutim, ovaj sir je slan, ja ne solim. Vi možete da posolite, da čuvate sir za kasnije. Možete da napravite kao krem sir ako ga stavite u teglice neke ili u čaše, a možete da napravite tvrdi sir i da ga seckate ovako kao ja što ću da napravim i to će biti sir koji ćemo sa zadovoljstvom da pojedemo jer ništa zdravije nego zdrav sir, a pogotovo ne slan. I evo još na kraju da vam pokažem kako ja sipam evo u ove flašice surutku, evo kako izgleda, pogledajte, predivna surutka. Ima dosta, vidite koliko sira izađe malo, ali surutke izađe dosta. Još je ona mlaka, ali ništa ne smete da sipam u flaše i ide u frižider. Eto, ostalo mi je ovdje još za jednu čašicu. Evo da vam pokažem, to je količina koja mi je izašla i ja ću sutra ovo da popijem pola ujutru, pola uveče. Eto tako. A ovdje da vam pokažem gdje cedim sir. Evo ovdje sam se snašla na kuhinskom, ovom delu sam zakačala i evo ovdje sam stegla i tako će da se cedi i da se ohladi jer je još vruć. Ali evo kaplje još uvek i ovo sve što iskaplje dole može isto da se popije jer to je surutka. Evo samo da vam pokažem sada kako izgleda sir. Cedio se cijele noći. Evo ovo je stvarno nešto fantastično. Pogledajte. Evo. Vidite. Pogledajte kako pravi pravcati sir. Pogledajte to. Nemam reči, stvarno je fantastično. Evo ovo ću da probam. Verujte mi, odlično. Eto tako, znači možete da napravite sir i surutku. Sada ću ja surutku da popijem.
Evo pogledajte. Surutka, ovo je sinoć spremljena, sir cijele noći se cedio i evo kako izgleda. Mislim da ste oduševljeni. Tako da jednostavno napravite sami. Toliko od mene, ako napravite javite mi.